Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Večeras nekako drugačija priča. Moju gošću ste navikli da vidite da drži mikrofon u ruci, u posljednje vreme šeta svoju decu i drži ih u naručju. Neko ko ne govori mnogo, neko ko do sada nije imao neke skandale i nije imao priče koje su mogle da joj upropaste karijeru. Možda su i pokušavali, možda su imali nameru, ali nisu uspjeli. Iz Dimitrovgrada do Niša, iz Niša do Beograda i sve tako u krug. I to je neka njena relacija. Večeras sve njene boli i sva njena sreća baš odigraće se za ovim stolom između mene i nje. Po prvi put u Pretresu jedna neobična i pitka priča. Preko puta mene, Jelena Kostov. Jelena, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Kako si? Divno i sad dok te slušam razmišljam zapravo zašto su svi tako emotivni kad dođu kod tebe. Ti nas razgališ samom najavom. Divna ti je najava, stvarno. Hvala. Jel znači kako te ljudi najavljuju? Jel znači kako te novinari najavljuju? Apsolutno. A zašto to znači? Pa znači. Što? Pa znači zbog puno faktora. Zamisli ti sada da najaviš mene ovako. Zdravo svima, evo večera sa nama Jelena Kostov. Nikakvu emociju nisi izazvao kod ljudi. Nikakvu emociju nisi izazvao kod mene. Ja nisam neko ko sad pati od tih najava, ali svaki put kada me neko najavljuje izazove lavinu emocija u meni, zato što pomene nešto možda što je meni bitno, a što ljudi nisu prepoznali. Eto, ti si pomenuo Dimitrovgrad. Na primjer, jedna od. Da. Jelena, mi nismo navikli tebe u nekim emisijama poput moje i čini mi se da dugo negde nisi ni bila u javnosti što se tiče nekih tako malo ozbiljnih emisija. Ne podcenjujem ni jednu drugu, nego prosto gde možeš da govoriš o sebi, o svom životu, karijeri, svojim padovima i svojoj velikoj sreći. I nekako ljudi misle da prosto ti ne želiš da govoriš o tome. Negde ljudi misle da možda ne želiš da otkrivaš neke pojedine stvari iz svog privatnog života, dok ja mislim skroz suprotno. Bravo. Postoji jedna divna rečenica, a ta rečenica glasi o sreći se ćuti. Jer ti ćutiš o sreći? Da. Ja ćutim o sreći i ja živim svoj život onako kako sam od uvek zamišljala, sa svojom divnom porodicom. I znaš kad ne želim i ne dozvoljavam da mi niko narušava tu moju bazu i tu moju oazu mira i sreće. Naravno da ja nisam pravila nikakve, pričali smo već o tome, medijske pauze ili nikakva medijska tišina ili ćutnja. Ne, zaista ne. I meni su to smešne stvari. Znaš, kao ti si sad u nekoj ilegali, a zapravo si svaki dan na Instagramu i svaki dan kačiš nešto, kakva je to ilegala. Nego jednostavno nisam snimala ništa jako dugo. Prvo to. Drugo, onog trenutka kada sam saznala da ću po drugi put postati mama, jer sam jako želela drugu bebu, onog trenutka sam rekla sebi od ovog trenutka, naredne 2 godine, želim da se maksimalno posvetim i trudnoći i bebi. I ako krenete da snimate jednu emisiju, tu nema kraja. Morate i drugu, i treću, i petu, jer ne bi imalo smisla. Zamisli sad pozoveš me ti, ne dođem kod tebe, sutradan se pojavim u nekoj drugoj emisiji. To je prosto nepoštovanje svih vas. Tako da sam ja rešila da sve to onako, sav moj život koji stvarno je onako jedna divna oaza mira, upakujem kući i aktivna sam ja na Instagramu, ali kad nemate pesme da snimate, kad nemate o čemu novom da pričate, dosadne su neke iste priče da se vrte u krug. Zaista. Pa zato ja gledam da moja emisija bude nekako drugačija i da ima neki svoj pečat, pa čak i da ne mora da bude ta nova pesma i da ne mora da bude taj novi spot. Mislim da svako od nas ima nešto da kaže i ima neku svoju priču koju možda nikad nije ispričao. Tako je. Znaš zašto je tvoja emisija zanimljiva i drugačija? Zato što sve manje muzičkih emisija, sve manje, možemo da nabrojimo na prste. Nije to kao nekada bilo. Pa imamo bezbroj emisija gde možemo da promovišemo nove pesme. Sada zapravo se to svelo na mnogo malo. I uvek su tipa
te neke emisije, kako si, šta radiš, šta ima novo, kad će nova pesma, a zapravo ljudi vole da čuju te neke vaše početke, kako je vama bilo, pogotovo nama u takmičenju. I stvarno iz nekih baš priča i sa ljudima dolazim stalno do nekih saznanja koji mi kažu, znaš ti, bila si pre, lupam, 10 godina u nekoj emisiji, rekla si to i to. Kako vam je to zanimljivo? Eto, mislim da je zbog toga tvoja emisija drugačija. Hvala ti, Jeco, puno na tome. I da li mogu večeras da ti postavim neka pitanja koja možda do sada, pa možda nije niko? Naravno, ti ćeš postaviti, ali na meni da će odgovoriti. Hvala ti. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Jelenom Kostov. U Dimitrovgradu 23. novembra 1983. godine rodila se Jelena. Tako je. Je li tako? Tata moj je želeo više od svega sina, ali rodila se mala Jela. Je li bilo razočarenje? Pa dobro, nikad oni meni neće reći da je bilo razočarenje, ali znam da je tata voleo da ima sina, ali ne bi me sada menjao ni za 5 sinova. Ma, kakvi 5 sinova. A zapravo sam ja stvarno jako nežna i emotivna, ali sam zapravo jedan veliki borac i imam tako te neke svoje možda i muške karaktere. Iako to ti sigurno nikad ne bih rekao. Ne, apsolutno. Rođena si u znaku Strelca. Da. Je li ti to pomoglo u životu ili odmoglo? Ja sve strelce koje znam su jako emotivni. Po tom pitanju mi je odmoglo. Ne volim sebe što sam preemotivna. Rekla sam kod tebe danas u emisiji nema šanse da plačem i ne želim da plačem. I ne treba. Tako je. Jer ti stvarno izazivaš neku vrstu čudnih emocija kod svih. Ali nećemo, mislim, ja nemam ni razloga za to. Ali kažem ti, eto, možda to mi je prva osobina strelca. Stvarno sve ljude koje znam u svojoj okolini strelca jako su emotivni. Tata i nekako specifično ime Georgi. Da. Je li tako? Da. I mama Dana. Da. I ko je dao ime Jeleni? Kuma moja. Kuma? Da. Pisalo se u jednom trenutku da si izgubila jednu kumu, je li tako? Da. Kažem ti, ne želim uopšte da ide emisija u tom pravcu. Kad si već pomenuo, to je moja kuma i bila jedna od mojih najboljih drugarica. Tata i mama, oni žive u Dimitrovgradu, je li tako? Da, i tata i mama i rođena sestra i sestrić i sestričina, tako je. I svi su tamo? Svi su apsolutno tamo. Ja u Beogradu od rodbine nemam nikog, najbliži moji rođaci su u Obrenovcu. Znači ti si ovde sama, mislim, sama sa prijateljima. Sama sa prijateljima, ali sad ne pričamo o porodici, pričamo baš od ranog detinjstva. Da. Znači ti si ovde došla sama. Tako je. Je li tako? Tako je. Kada kažem Georgi i Dana, šta je to prvo što te asocira? Šta je to prvo što pomisliš kada su u pitanju tvoji otac i majka? Ljubav i podrška. Je li tako ogromna ljubav i ogromna podrška. Tako je. Ja bez njih ne bih živjela sad ovaj san. Sve, apsolutno, što sam uradila i postigla u svom životu od prvog do posljednjeg dana je zahvaljujući mojim roditeljima. A čime se bavila Dana? Čime se bavio Georgi? Moj tata je radio u komunalnom preduzeću, a moja mama je radila na autobuskoj stanici. I oni su koliko godina u braku već? Oni su u braku skoro 50 godina. Zlatna svadba, je to zlatna svadba? Sada razmišljam, da, sada će biti zlatna svadba, da. Zamisli koliko je to divno. I oni su tako posebni i toliko divni ljudi i ja stalno pričam da i svi naši rođaci pričaju Bože, kada gledamo njih dvoje, verujemo u večnu ljubav i slogu, jer kako se njih dvoje slažu, kako njih dvoje svako jutro, prvo čaj, pa kafica. I to je nešto što fali današnjici, ta podrška uzajamna i to kada uživite duboku starost i toliko se dalje poštujete i toliko ste velika podrška svojoj deci, to nema cenu. I naravno da sve kreće od kuće i svako vaspitanje, oni jesu bili strogi prema meni, moja mama pogotovo, ali ja sam im jako zahvalna na tome. Da li si ti danas tako kako jesi baš
zbog svojih roditelja. Baš zbog njih. Da. Zato što su deca ogledalo roditelja. Niko ne može da mu ubedi da je to suprotno. Sa decom treba da se razgovara na prvom mestu, pogotovo sada, u ovom ludom vremenu, još dok su oni jako mali. Stalno pričati s njima šta je dobro, šta nije. Pokazati im, na primjeru, ovo ne valja, ovo valja. Ne treba to da se radi, ne treba ovo da se radi. Ne, kriješ od dece i onda kad dođeš do momenta da oni sami svašta nešto saznaju tamo na internetu, onda ispravljate krive drine. Sa decom treba od samog starta lepim rečima da budu deca vredna. Ja sam sve njima pomagala što je trebalo. Zamisli kad sam sa 14 godina otišla iz Dimitrovgrada u Niš. 14 godina. Veruj mi da ja tada sa 14 godina bukvalno nisam ništa znala o životu. Sada su deca sa 14 godina već jako zrela. Ja sa 14 godina, sada kad vratim vreme, sam bila stvarno kao neko izgubljeno jagnje u onom gradu. I mnogo sam patila i mnogo su moji patili, ali prosto bilo je to. Muzička škola ili ništa drugo. I to je to, ništa drugo. Da. Dana je bila jako stroga. Pa jeste majka bila stroga. Ona kad bude gledala ovaj intervju, reći će, ma Jelena bre, nisam, ali jeste. Stvarno jeste. Znaš zašto? Dana jeste. Gledaj, na primjer, uvek se smejemo te priče. Izađem ja u grad i sada sve drugarice imaju lupam do 12. Jelena je kući u 10. Znači, slušaj, ni minut kasnije. Ona me čeka, sat, 10:00, ja sam već ušla. I nema govora. I milion puta sam plakala. I molim te, mama, ne i tačka. Iako sad ja zatvaram sve kafane. Da. Naravno, eto, bavim se poslom, pevam i naravno idem kući u rane jutarnje sate. Ali u to vreme stvarno je bilo stvari. U stvari si nadomestila sve to što je branila. I za to se smemo i dan danas. Jelena, pamtiš neki šamar svojih roditelja? Da li ćeš mi verovati da me nikada nisu udarili? Nikada? Nikada. Čak ni po uzi, znaš, kad sam bila mala. I skoro, pošto je moj tata jako emotivan, ja kad god odem u Dimitrov, mi stalno pričamo o tome i oni kažu, čekaj, je li moguće? Jednako da si bila onako vragolasta sva, tako nam se kažu, vučeš u kožu, nikada te pipnuli nismo. Eto. Što znači da može i razgovorom da se... Apsolutno, ja tvrdim da može sve razgovorom. Ne, batinama se ništa ne rešava. Da, ti imaš sestru Nadicu koja je starija od tebe. Tako je. Nadica čime se bavi? Oni u Dimitrovgradu drže špediciju. Ona je udata, ima decu? Jeste. U Dimitrovgradu je žive, udata je i ima 2 velike dece. Ti si ponosna tetka? Ma da. Ja sam prvi put spoznala šta znači iskrena i prava ljubav kad se rodila moja Mina. Sećam se, ja sam tad bila u Nišu, ja sam pa jedno 5 sati neprestano plakala. Tada sam shvatila, znaš kad su pričali kao plačeš od sreće, kako to plačeš od sreće? Zapravo plačeš samo od tuge, do tada sam ja mislila, ali tada kada su mi javili da sam ja postala tetka, bože te emocije. I stvarno nije laž kada kažu da tetka najviše voli. Sad, moje sljedeće pitanje je negde, da li je istina da su tetke druga majka? Pa moglo bi se reći. Jel da? Da. I ta ljubav prema sestri. Kakva je ta sestrinska ljubav? Kod mene često su ovde gostovali ljudi, sedeli preko puta mene. Neki nisu imali dobre odnose sa svojim sestrama, sa svojom braćom. Ja to ne mogu da razumem. Ne mogu. Ne mogu to da razumem i ne mogu to nikada podržim. Neka me niko ne zameri, ali ne razgovarati sa svojim roditeljima na prvom mestu. Ne razgovarati sa svojim rođenom sestrom ili bratom. Ljudi, ja imam malo dete. Evo, Mila će sad 2 godine. Od, ajde kažeš, 2 kilograma, 3,5, koliko god se rodi beba, ti čuvaš to malo biće. Posvetiš ceo svoj život tom detetu, da ga odgajiš, neki ljudi imaju, neki nemaju. Koliko majke se pate, koliko proživljavaju strašne stvari da bi izvele svoju decu na put. I na kraju ta majka doživi da kada zvoni telefon, pogleda i kaže, opet me zove. Ja sam u stanju tim ljudima da iskopam oči. Verujem. A Jeco, sad moram da te malo možda i demantujem i da ti postavim još jedno pitanje kada si već pokrenula tu temu. Kod mene je gostovala, na primjer, Zorana Mićanović. Dobro.
koja ne razgovara sa svojom majkom jer je majka nju napustila kao malu. To je druga strana priče. Pa to hoću da te pitam da samo ljudi da shvate naravno, tebe. Naravno. Ja pričam o ljudima koji budu odrasli već ljudi, 20, 30 godina, nemaju nikakav razlog. Pa i svojih hirova nekih. I svojih hirova. Jednostavno, roditelj te nervira zato što je ostario, jer te zove jer mu nešto treba. Pa ne možeš da se javiš. To. Javi mu se. Znači, bit će kasno, želit ćeš nekada da čuješ njegov glas. I znam mnogo ljudi, zašto nisam ovo, zašto nisam ono, zašto? Zoranina priča, osim i sad ispričao, nisam znala, to je stvarno strašno. I to, ne znam, koji zdrav razum može da podrži. Da ti ostaviš svoje dete. Ostaviš svoje dete koje si nosio 9 meseci u stomaku i da, pritom, da ne pričamo o majkama koje odmah ostave svoje dete, jednostavno ne žele svoje dete. Mislim, to su stvarno strašne teme i teške teme. Ali ja pričam o nekim odnosima kada ljudi ostare, pa kada im treba, ne kažu za džabe, stari ljudi su kao mala deca. I stvarno je jako mala razlika kad malo bolje pogledate. Reci mi, Jelena, u jednom intervjuu si izjavila da si ostala željna svojih roditelja. Koji je to trenutak kada ti osjetiš da si ostala željna svojih roditelja? Bilo je mnogo trenutaka. Bilo je mnogo trenutaka i sada kada bi vratila vreme unazad, nikada te trenutke ne bih tako radila. Kada sam počela da se bavim pevanjem, ja sam pevala neverovatno. Od 7 dana, ja sam radila 7 dana. Sve moguće, da li je to bio Božić, da li je to bilo Badnje veče, išla sam da radim, mada Badnje veče moram da se ispravim, nikad nisam radila. Dobro, Nova godina, to je sasvim okej. Ali rođendani, ne samo njihovi, nego meni mnogo dragih ljudi. Ja za Boga nisam radila jer su mi već bile zakazani nastupi unapred. I sad kad vratim film i kad sve vratim unazad, ja ništa nisam morala od toga. Ja sam sve mogla da kažem ne želim da radim, sve može da sačeka. Neke stvari su prioritet u životu. Ali prosto u tom trenutku, znaš, luda glava, ja mora, karijera, ovo ono, znaš. I onda jako mlada sam se odvojila od njih i vremenom shvatite kako rastu obaveze, vi sve manje i manje imate vremena da idete kod njih. I veruj mi, sada kad god odem, meni hoće srce da pukne kad krenem za Beograd. To je neverovatno. Nekako i oni, kako i oni stare. Ma ne može da veruješ. Prosto starija si i ti i negde budeš svesnija nekih stvari, jel da? Da. Jer niko nije večno mlad. Tako je. Da se razumemo. Tako je. Da li si nekada rekla sebi da si obrukala svoje roditelje? Ne, nikad u životu. Moji roditelji mogu da budu samo ponosni na mene, jer kažem ti sve ono što sam postigla od prijavljivanja preko celog takmičenja, sve su oni to nosili na svojim leđima. Sve sam postigla zahvaljujući njima i ja znam da oni sada dok gledaju ovu emisiju plaču, a rekla sam neću. Ali eto, stvarno sam mnogo emotivna kad su oni u pitanju i eto, to je to. A šta je nešto što nikad nisi rekla Dani i Ne postoji nešto što im nikada nisam rekla, ali stvarno ne postoji. Naš odnos je jako otvoren i ne mislim ništa loše, nemoj da me shvatiš pogrešno pitanje. Ne, nisam ja mislila ništa loše. Da li si govorila svojim roditeljima, da li tvoji roditelji znaju koliko ih voliš? Da. Oni znaju koliko ih volim i oni su svesni toga koliko ih volim i zato su uvek toliko emotivni kad god ja pričam o njima, kad god gledaju neku emisiju. Da. A od kako si se udala, od kako si nekako postala svoja žena, kasnije ćemo o udaji i o svemu tome, ali od kad si postala majka, zrela žena, stabilna... Ništa se promenilo, nije, veruj mi, ne. Po tom pitanju, ne. Ništa se promenilo. Ne, hoćete da te pitam, da li je u tim trenucima nekad, u stvari, ajde da ne zavlačim ja, koji je to trenutak kada tebi fale tvoji roditelji? Jeleni Kostov fali otac i majka. Koji je to trenutak u tvom životu? Pa gledaj, sada kada su došli unučići, baš bih volila da mnogo više vremena provode sa njima. I znam da bi i oni. Stvarno znam da bi i oni. Ali njima je, dođu oni kod mene i budu tu par dana, ali prosto mi živimo u kući, mi smo odrasli u kući. Veruj mi, ja vidim oni kad dođu, pogotovo tata, znači kao da si ga zatvorio i sad nema mrdanja. Nema te njihove slobode, ako su oni najsrećniji kad dođu kod mene, ali fali mi to. Da što više vremena provode sa svojim unučićima.
A šta bi ovog trenutka rekla svojim roditeljima? Da ih volim najviše na svetu. Da, i oni to znaju. Evo, ovo je tvoja kamera. Hoćeš da im se obratiš? Nemoj, molim te da me teraš da budem toliko jako emotivna. Ne želim. Ali, evo, rekla sam, ne, stvarno će se rasplače. Iako nije mi bilo ni na kraj pameti. U tom, da emisiji u tom fazonu. Znaš šta? Ja znam da mnogi ljudi, kad slušaju ne samo mene, nego bilo koga, pomisle, Bože, vidi ovu budalu. I ne možeš da mi ispraviš, znam da je to tako. Znaš, u fazonu, ko vidi ovu budalu, mislim, ono kao roditelji pa šta. Ali zapravo, stvarno, ta prava ljubav od strane roditelja i taj uzajamna ljubav je pokretač svega. A dobro, Jelena, tebi će večeras da razumeju oni ljudi koji imaju toliko ljubave koliko i ti prema svojim roditeljima. Oni koji nemaju ni te neće razumeti. I ja verujem. Jer prosto znam da si krhka i nežna kada je u pitanju porodica i često ti u medijima naglašavaš kako je tebi prioritet porodica i sve to. Da li se sećaš trenutka kada si vidjela suze svoje majke? Pa gledaj, kada vratim sada film unazad sve, da krenemo od, naravno, detinjstvo, najlepše sam imala detinjstvo i to stalno mi se vraćaju te slike, pogotovo sad kad dođe zima pa sve je euforija. Znaš, Dimitrovgrad je malo mesto i tad kad su bili ti veliki snegovi, pa to, mi smo po ceo dan na polju, to je sankanje, to je grudvanje, to je ludilo, kićanje jelke i sve to što ide uz te lepote nove godine. Ali kad je krenulo to takmičenje, bilo jako stresno, stvarno jako stresno. I one čuvene crvene stolice koje ja mislim da su im skratile 5 godina života. Kad god sam gledala i dan danas gledam te neke snimke, ja vidim svoju majku tamo u pozadini i mnogo sam srećna što postoje ti snimci koji ću gledati do kraja života. I majku i oca i sve te moje predivne i predrage ljude. Znaš, ti, iako je to iz daleka, ja vidim te emocije i sve to, koliko su oni ponosni na mene bili. Nema veze, možda sam ja mogla da ispadnem u prva 2 kruga, ali zapravo to je to. Iako ja nikada nisam ni maštala o tome da ću se ja baviti pevanjem, zaista, mislim, to je za mene bilo... Da ćeš biti javna ličnost. Da. Ja sam iskreno mislila, ja sam u stvari sebe videla dok sam bila mlađa, da završim muzičku akademiju, da budem profesorka muzike i to je to. Da ja sad sedim ovdje, razgovaram s tobom i pričamo o mojoj karijeri i sve to, zaista ne. Život je čudo. Da. Još jednom da te pitam, hoćeš da se obratiš svojim roditeljima? Hoćemo to na kraju emisije? Ajde, hoćemo na kraju emisije. Molim te. Zašto? Pa zato što otići će emisija u skroz nekom drugom pravcu. Pa neće. Ajde, na kraju ćemo. Na kraju? Da. Stvarno? 100%, da. Dobro. Jelena, ostala si, negdje kažeš, željna svojih roditelja i to je jako lepo. Da li si ostala željna svoje sestre? To ide u paketu. Je li to zajedno? Tako je. Ajmo sad u ovoj emisiji... To se nikad ne razdvaja. Ajde sad u ovoj emisiji mi to da razdvojimo. Jer nekako sestrinska ljubav je totalno drugačija u odnosu na roditeljsku ljubav i negde... U mom slučaju, te me ispravi ako grešim, meni su to zaista, jeste to porodice paket, ali 2 ljubavi, različiti intenziteti i pretpostavljam da si ti kao 90% ljudi više stvari smela da kažeš tvojoj Nadici nego Dani. Pa znaš šta, moja sestra je moj strašni sud. Ona je, ali to je, moja sestra, to je jedna osoba. Sestre rođene, to je ono, to je jedna celina. Celina? Da, to je jedna celina i ona je, kad sam ja u pitanju, znači nema tu šta. To je surova iskrenost. Nema tu zavlačenja, upakovanja. Naprimjer, ja gostujem u nekoj emisiji i ona me pozove i kaže, jao Bože, očajno si izgledala. A ja sva srećna. Ja da čekam da mi kaže Seka moja, kako sam bila prelepa, znaš. I svi mi ono pričaju, ja, kako si bila divna, kako si bila lepa. Ona meni kaže, očajno si izgledala. Znači, ko ti je rekao da ono obučeš? I ono, znači, stvarno si izgledala strašno. To je to. To je to. Neko ko je tvoj glas razuma u svakom momentu. Da. A koji je to trenutak kada ti je Nadica falila? U svakom mogućem trenutku.
U svakom mogućem trenutku. Da sedimo, da razgovaramo. Mislim i kad sam došla u Beograd, znaš i sam kako to izgleda. Ti dođeš nesnađena. Nemaš pojma šta te čeka. Je li bilo tih trenutaka kada ti... Na kojoj opštini si živjela kada si došla u Beograd? Konjarnik, koja je to opština? Pa Zvezdara. Zvezdara. Je li tako? Da. Kada ti sama dođeš u Beograd i živiš na Konjarniku kao podstanar, nemaš svoj stan, je li bilo trenutaka i večeri kad stvarno liješ suze da nemaš se zadrži? Bože da. Prvo što, znaš šta, promeniti se život u sekundi. Više nije onaj život koji si imao do pre bukvalno 3 dana. Jer takmičenje tada, sećaš se, jedno pojavljivanje na televiziji i gotovo, sve se menja. Više ništa nije isto. Ja sam devojka koja je studirala muzičku akademiju, koja je pevala tu, u tim gradovima. Niš, Pirot, Dimitrovgrad, Soko Banja, Negotin. I odjedanput za nas, pogotovo mi koji smo došli u finale, bukvalno svako te prepoznaje na ulici. Više ne možeš da živiš život onakav kakav si živela. Promeni se sve. Sve se promeni. I veruj mi, to je jako teško izbalansirati u glavi, ostati normalan, da te ne povuče ta slava, pod znacima navoda. Ta popularnost i sve to. Ta popularnost. Najviše sam ponosna na sebe što sam to uspela u svojoj glavi da savladam. I što i dan danas, kada ja odem u moj Dimitrovgrad, izgrlim se sa svima kao da su mi rod najrođeniji. Bukvalno, znaš, kad neko prođe pored meni, sad oni misle kao, ma, neće nam se javiti. Znači, ja vučem ljude za rukave. Ej, ćao! Znaš, Bože, ti svašta nisi promenila. U tome je suština. Veruj mi. Jer šta smo mi? Kad kažeš zvezde, ko je zvezde? Ko je zvezda? Znaš šta je zvezda? Mislim, pogotovo kad neko kaže za sebe, znaš ti ko sam ja, ko si ti? Svi smo mi isti. I ja, i ti, i oni iza kamere. A da li si ti nekad rekla da li znaš ko sam ja? Ne, u životu. Nisi. Za mene bi to bilo, ja bi samu sebe ponizila. A da li je bilo trenutaka kada si ti svoju popularnost iskoristila? Zarad nečeg privatnog? Ne. Čak nikada sam mogla da iskoristim nešto, apsolutno nisam žela. Mene je sramota toga, veruj mi. Znači, da ja sad, na primjer, dajem primjer, stojim u red za bilo šta, da li je to... Nebitno. Za bilo šta. Sada, da mene neko prepozna, da kaže, ej, to je sramota, ljudi. Znači, mi smo svi isti pod ovim nebom. Mi se samo razlikujemo po tome što smo eto na televiziji, što smo javne ličnosti i što ljudi sebi daju za pravo da nas komentarišu, zapravo ništa ne znaju o nama. Da li ti lagodnije živiš kao javna ličnost ili kao devojka dok si bila anonimna, kad si kretala da se baviš, kad si pevala u Soko Banji, kad si pevala u Dimitrovgradu i ostalim opštinama? Ne može to da se uporedi, jer zapravo... Pa čekaj, jel se živi bolje? Ja, na primjer... A ne, misliš da li bolje živim? Da li ti bolje živiš? A ne, ja sam te razumela kao da li rasterećenije živim. Ne. Naravno da živim bolje. Bože, svašta. Gledaj, svako ko ti kaže da ne živi bolje od kandidata koji su nešto uradili sa svojim životom, lažu. Jer, da vratimo samo unazad za koliko smo novca radili tada, za koliko novca radimo sada. Sebi možemo da priuštimo lepa putovanja. Da, 3000 dinara. Da. U Soko Banji honorar je bio 3000 dinara. Ja sam uzela toliko, da. Bože, koliko sam bila srećna. Koliko si pevala za 3000 dinara? Pa možda nekih 7-8 sati. Da. Ali ta sreća u tom momentu, zamisli ti prvi put zaradiš svoj novac. Mislim, do tada naravno daju mama i tata i mora da se vodi račun o tome koliko se potroši. Ali zamisli ti zaradiš svoj novac, držiš u rukama svoj zarađen novac. Ma, to je bila neverovatna sreća. Stvarno. A ako je 3000 dinara negde, pa da kažem, jel smijem sada iz ovog ugla da kažem najmanja cifra za koju si pevala? Jel mogu tako da kažem? Pa 3000 dinara, naravno. Jel tako? Da. Koliko je najveća cifra za koju si pevala? Ne bih tome. Što? Pa ne. A da ti pitam, je li bilo negde trenutaka kroz tvoju karijeru, kroz zaista
Dugo si godina na sceni, čoveče, mislim, pevala si... Ja, jako dugo. Pa da, to ti kažem. Od 2008. Znaš, je li bilo trenutak kada si nekad držala toliko novca u svojim rukama što se tiče bakšiša ili honorara i da si rekla sebi, aj, moguće sam stvarno ja ovo zaradila ovoliko? Pa gledaj, bilo je puno novca, naravno. To svi kažu, čekao sam to odgovor, to svi kažu. Naravno, ali taj novac koji ti držiš u rukama nije samo tvoj. Ali bilo je puno novca, naravno novac o kome ja nisam u to neko vreme moje prošlo, ni sanjala da ću toliko zaraditi. Da ćeš moći da zaradiš, da. Apsolutno ne. Da mogu da priuštim sebi, da otputujem gde god poželim, da kupim sebi šta god želim. To je stvarno mnogo velika privilegija. Baš je velika privilegija. I ja se svako jutro zahvalim Bogu što mi je dao glas. Prvo zato što volim posao, drugo što se bavim poslom koji, naravno, to sam u stvari htjela da kažem, prvo što se bavim poslom koji najviše volim na svetu i drugo što ne postoji lepši posao od našeg. Zamisli ti ulepšavaš život ljudima, pevaš im. Ti si na njihovim najbitnijim događajima, svadba, krštenje, rođenje. Šta ima lepše od toga? Nema kukanja kad je naš posao u pitanju. Naravno, nije lako. Nije lako. Ja u onom periodu gde sam pevala svaki dan, verujem mi da nisam znala kad sam legla, kad sam ustala. Legnem u 7 ujutru, već u 9 moram da krenem tamo na put. Ali ja sam to želela. Pa to si birala. Tako je, ja sam to želela. Naravno, naravno. Hoćeš mi kažeš koliko je najviše novca bilo u rukama? Ne bih. Nećeš? Jako je ružno pričati o tim nekim ciframa, da. Ti ne voliš o tome da pričaš? Pa ne. A kako onda ljudi koji govore, kako gledaš na njih? Pa ne volim to kad se tako prezentuje, znaš, ne volim to bacanje para, to kićenje po glavi, to, ja sam stvarno protiv toga. Mene nikada... Dobro, to mi je zanimljivo. Pa ne volim to. Mislim, to je stvar lična svakog, ko to voli, ko to dozvoljava. Ono kako se zove, onaj povez? Pa ne znam, eto ni kako se zove, toliko me to zanima. Mene nikada u životu niko neće videti da se ja popnem na 100, mene je to degutantno. Naš posao je mnogo lep, i treba ga raditi na lep način. Pa dobro, nekome to nije, nekome je to simpatično. Sve zavisi... Ne, ja sad pričam s tobom. Znam, nekome je to super, Jelena. Meni to nije super, evo samo ću tako reći. Meni to nije super i meni to apsolutno nije zanimljivo. Apsolutno nije zanimljivo. Zato što time stvaraš takvu sliku o tome da drugi put kad žele ljudi da se popneš na 100, ti kažeš ne mogu. Pa kako si se prošli put pela na 100? Izvini, molim te. Tako da, stvarno, mnogo nam je lep posao i mnogo može se radi na lep način. Jesi planirala nekada da odustaneš od muzike? Ne. Ne? Nikada. Ako nisi nekada razmišljala i planirala da odustaneš od muzike, da li je bilo nekada neprijatnih situacija na nastupima? Ja nikada, iako sam slušala strašne priče svojih kolega... Jo, jesam. Veruj i ja. Da. Mislim, tvojih kolega. Tako je. Slava Bogu, ja nikada nisam imala strašne situacije zbog kojih bi morala da se povučem. Jer sad zamisli mene ovako emotivno. Možeš misliti mene u nekoj strašnoj situaciji. To je kraj. Znači, ja bi prestala sa pevanjem. Ne strašna, nego samo kao i neprijatna. Kao prosto da ti je neprijatna. Pa dobro, šta znači neprijatna situacija? Pa ne znam, može da bude svašta. Može da bude tuče, može da bude da ne nabraja, može da bude sve svašta. Pa gledaj, bilo je mnogo puta po diskotekama gde se dese tuče, ali to se jako brzo reši. Ne da sam ja videla, ne daj Bože da sam videla. Ne, ali da bude neke strašne situacije stvarno nisu. Stvarno nisu. Jer kažem ti, baš bi me najvjerovatnije pokolebale. Prosto ti si previše emotivna da ti to... Jo, jako. Ma, jako emotivna. Da ti to ne možeš... Jako emotivna. Za sve. Znači, ne samo za porodicu, za sve sam emotivna. Kada bi morala u jednoj reči da opišeš estradu, kako bi opisala? Pa ovako, moj pogled na estradu se menja tokom godina. Naprimer, dok nisam krenula u takmičenje, sve ono što vidite na televiziji, sve je to čarobno, sve je to bajno, sve je to predivno i prelepo. Ali kada krenete, kad zakoračite u malo dublje, u celu tu sferu. Kad uđeš u srž. Tako je, tako je. Vi vidite da to i nije baš tako kako izgleda. Zapravo, iza mnogih nasmijanih lica na televiziji se kriju mnogo tužne i mračne priče. Ali to ljudi ne znaju. Ali znaju da osuđuju.
To na prvom mestu. Su tebe osuđivali? Pa nisu imali zašto. Ja mislim da ti tu grešiš, a dementovat ću te. Dobro. S druge strane, u mom poslu je malo izražajnije to a što bi ja nju sad tu malo kao izreklamirala, pogurala, što to ne bi bila ja? Na primjer. To je baš izraženo. I nekako mi se čini da nema te velike podrške. Ja i mnogo me nervira što konstantno se potencira na tome, što kolege moje potenciraju na tome, ja se ne družim sa estradom. Na estradi ima toliko divnih ljudi. Pa, Boga mi, ti se družiš? Ja se družim i zato to želim javno da kažem, da ima toliko divnih ljudi, da nikako ne samo da generalizujemo sve to, toliko pravih prijatelja sa kojima ja mogu da sednem da pričam, pa kao i u tvom poslu. Ali oni imaju stalno potrebu da pričaju. Ja se ne družim sa estradom. Čekaj, ali ti si deo estrade. Ja, ti si deo toga, čoveče. Tako je. Možda onda ti nešto imaš u toj priči. Kako bi u toj jednoj reči rekla estradu? Šta bi dala? Koji bi nadimak dala za estradu? Pa to je malo jedan čudnikav svet. Čudnikav svet gde imaju potrebe da se predstavljaju jedni prema drugima jako dobri, mili, a zapravo to ne misle o njima. I stvarno je to tako. Jesi doživjela to nekad? Misliš da neko se prema meni predstavlja onako? Pa gledaj, nisam im davala povoda. Ja ne znam, evo, da li bi ti mogao da nađeš nekog da ga pitaš da li je tebe nekada Jelena iziritirala da ti nešto pomisliš loše o njoj. Jer ja, veruj mi, ako uđem tu i ako je neko mlađi od mene, ako ne želi da mi se javi, ja ću se javiti prva. Iz kurtoazije. Jer to je normalno. Ali ne, uglavnom je to, znaš, ono, okej, pa neka mi se javi prva, neću se javiti prva, znaš. Nemam problem s tim, javit ću se svima prva. Licemerje vlada. Vlada licemerje svuda u celom svetu, pogotovo u našem svetu, pogotovo u našem poslu. Ali, evo, na primjer... A sujeta? Sujeta, da. Kažu da je na estradi najviše ima sujeta. Pa da. Jako je velika sujeta. Koja je koleginica po tebi onako sujetna? Ne znam. Pazi, morala bi da ti kažem na svojoj koži da sam osetila to. Dobro. Na svojoj koži ne. Na svojoj koži ne. Da osetim da je neka sujetna da bi ona mene, znaš. Jer kažem ti, nikad nikoga ja nisam ugrozila. Nisam imala neki ultra giga mega hit. Možda zbog toga. Pa dobro, nije, imaš ti jako lepe pesme, ne možeš tako da kažeš. Pa da, ali nikad nijedna nije bila ultra giga mega hit. Jesu hitovi neke pesme. Kako ne? Jesu, stvarno jesu. Ona ne zna za mene, ponekad bit ću jača, da. Da li se sjećaš svoje prve ljubavi u životu? Pa da, bila sam klinka, naravno. Je to bilo u Dimitrovgradu? Neka osnovna škola, sad lupam, veruj mi, sad nagađam, mislim, ne mogu se sjetim tačno. Osnovna škola i, naravno, ovo je prva simpatija, svi se sjećamo te prve simpatije, da. Su tad bili leptirići u stomaku? Pa sigurno da jesu. Mislim, pazi, davno je bilo. Sigurno da jesu. Davno je bilo, kažeš? Pa davno je bilo. Kako si me najavio na početku, pa si se ispravio. Ali gledaj, ja stvarno nemam problem s godinama. Uopšte nemam problem s godinama. Zašto bi imala? A jesi ti žena svojih godina? Da. Jesi? Jesam. Ja ne želim da glumim klinku. Uopšte, ne pada mi to na pamet. Iako... Da, bilo bi ružno kad si ostvarena žena i majka dvoje dece. Naravno. Ali zato stalno pevam te neke 18. rođendane, znaš. I onda, znaš kad me pitaju kao, koje si ti godište? Kažem, 83. Molim? To je ona reakcija koju sam ja imala u mojim godinama, znaš. Jasno. Ali dobro. Držimo se. Da. Jelena, kako se ti, u stvari, hoću da te demantujem, rekla sam ti da ću da te demantujem za osuđivanje, ali tako? Rekla si mi da te ljudi nisu osuđivali nikada. Dobro. Ja sam rekao da ću da te demantujem. U jednom trenutku glavna tema svih naslovnih strana je bila Jelena Kostov. Dobro. Zašto? Kažu, izmislila je svoju trudnoću, ona laže da je trudna, ona ne govori istinu. Jel se sjećaš tih naslova? Bože, naravno da da. I to je negde
tema o kojoj si se ti oglašavala često, ali ajde negde da je zatvorimo, pa prosto to je negde deo i tebe. Pa da, znaš šta, to je nekome je tad bilo jako dosadno, očigledno, jer ja sam u tom momentu bila mnogo aktivna na Instagramu. Baš se sećam. A šta znači molim te, šta znači Jelena Kostov krije trudnoću? Sad ću da ti objasnim šta to znači. Ja sam bila jako tada aktivna u tom periodu i znaš ono kad si u drugom stanju pa si presrećan, pa si na 7. nebu i stalno sam se slikala, stomaka nigde. Znači nigde stomaka. 3., 4. mesec, evo i dan danas gledam one slike, jer ja stalno volim da prelistam stare slike. Ja sam bila 4. mesec kada sam baš sa tvojim kolegama radila neki intervju u Crnoj Gori, oni stvarno ljudi nisu imali pojma da sam ja trudna, da sam ja nekome pričala. Onda gledam slike s mora i trbušnjaci, sve u fulu. I onda je neko najverovatnije načuo, jer ja nisam pričala o tome, jer ti znaš da ja nikada nisam bila u fazonu da zovem za bilo kakve novinske natpise da bi ja dobila neku medijsku pažnju. Tad nisu bili balončići pa da li je dečak ili devojčica, nego jednostavno odeš kod ginekologa i proveriš. Tako je. Saznaš na ultrazvuku tek kasnije. Mada možda su i bili, ali sa balonima znam da ništa nisam radila tada, kao sada s Milom. I ja sam, veruj mi, u 5., možda čak i u 6. mesecu, nigde stomaka. I očigledno taj neko, ja i dan danas ne znam ko je pokrenuo tu priču o tome, je napisao kako sam ja izmislila trudnoću. Možeš misliti kad si ti u najlepšem svom periodu života i čitaš to i ne veruješ šta čitaš. To me toliko pogodilo i nikad im to neću oprostiti. Zaista nikad. Baš nikad. Baš je bilo to onako odvratno. Blago rečeno. Da, što se tiče portala je svuda to izlazilo, ali Boga mi što se tiče i štampanih medija. Mislim da ne u štampanim medijima. Misliš? Mislim da ne. Izvini ako grešim. Mislim da jeste. Izvini ako grešim, ali mislim da ne. 2-3 lista su objavila. I zamisli ti, ja ne znam kako li je njima bilo kad su oni mene vidjeli sa stomakom. Ja hoću da te pitam kako je tebi bilo u tom trenutku. Ti si u drugom stanju, prosto žena u drugom stanju, to ne bi se zvalo drugo stanje, jel? Tako je. Ti trudna i ti ustaješ i čitaš sve to, zvone telefoni, zovu mediji. I ljudi koji jedva čekaju, oni ljudi koji nemaju šta da rade, oni koji komentarišu, joj Bože, na šta je sve estrada spremna, pa zar... Zamisli ti to. A ti samo čitaš i samo kažeš, ok, ovo će proći. Jesi plakala tad kad si bila trudna? Ja sam stalno plakala kad sam bila trudna. Naravno da da. Pogodilo me stvarno to bilo baš onako. Ali znala sam, ok, proći će i znaš, vidjet će ljudi stomačić, pa bit će im žao što su sve to pisali. I šta bi sada rekla tim novinarima? Ništa. Stvarno? Ništa. Slava Bogu da sam rodila zdravog, dečkića preslatkog, predivnog, sada kulturnog. Tako da, znaš, najveća kako da se izrazim sada, u stvari, da, najveća vrlina je praštati. Samo kada oprostiš svima, onda si, verujem, i tad najsrećniji. Jelena, negde je poznato i da si ti u veri, da si ti neko ko je vernik, ko poštuje tradiciju i kroz više puta u emisiju mogu sam to i da zaključim, a i znam. Da li si se ispovedala nekad? Pa jer moramo da pričamo sa o tim stvarima. Ja ne bih. To su baš stvarno neke baš lične stvari. Ali reći ću ti da samo u Boga verujem i ni u što drugo. Nikada... Mislim, ja sad moram da te prekinem. Ne znam kako si protumačila moje pitanje, ali prosto ja se sećam dok sam živeo u svom rodnom gradu i dan danas žive, Bogu hvala, jedna moja rođaka koja je uvek nama govorila: deco, kad god vam je teško, idite i ispovedajte se. Aha, misliš na to? Da. Da, hoću, pošto vidim da mi izbjegavaš odgovor na pitanje, pa hoću da ti objasnim da ti bude lakše. I mi nikad nismo to kao deca znali sad, znaš, kao sad, znaš, kako kome je god teško da ide da se ispoveda, kako god kome je teško da ide da se ispoveda. I mi smo to tad shvatali na totalno drugačiji način, dok, na primjer, ja danas, kao zreo čovek, totalno drugačije
gledam na to šta znači ispovediti se i zbog čega. I to sve ide s godinama. Razumeš? Ne možeš, tako je, ne možeš ti sada... Jer mislim da nisi razumela šta sam htjela konkretno te pitam. Ne možeš ti mladim ljudima objasniti sada koliko je bitna vera u Boga. Izvini, molim te. Koliko je bitna vera u Boga i koliko sve ono što radimo ništa nećemo promeniti, sve je od Boga. I koliko je bitno da se ne zavaravamo i ne zamlaćujemo sa svime time što nam se plasira, jer previše je svega toga u poslednje vreme. I mnogo smo se odaljili od Boga i zato se dešavaju tako strašne stvari. Da li je bilo trenutaka kada ti je zaista bilo teško u duši i kada odeš u crkvu i nekako se isplačeš i bude ti lakše? Da. Jeste. I stvarno onako možda zvuči ružno, ali prodišeš. Je li tako? Pa da. Olakšaš. Tako je. Pa to hoću da te pitam. Tako je, zato što sve ono što dolazi iz nas samih i iznutra i sve ono što mi izgovaramo i čemu nas sve uči i roditelji, opet kažem, sve to kreće od porodice i kako... Ma iz kuće sve ide. Iz kuće. Ja sad kad bi ti pokazala moje dete kako crta, ti ne bi mogu da veruješ. Ti bi rekao, ne, on to nije nacrtao, on je to preslikao. To je... Mogu posle da pokažem ako može kamera da zoomira. I volela bih, zato što se jako ponosim time. Moje dete koje, kad god ga pitam gde želiš da odemo, na primjer, on kaže, pa ajde da idemo u neki manastir ili neku crkvicu. Ne kaže da idemo, na primjer, u igraonicu. Ne. Stvarno, i to godinama unazad. I ja toliko volim to kod njega i toliko... Da li je to, Jelena, zato što si ga ti usmeravala? Ja ga jesam malo usmerila, da. Ja njemu jesam približila šta su prave vrednosti života i u kom smeru on treba da ide, ali ne možeš ti decu natirati na nešto ako ona to ne osjećaju. Pa ne može ni tebe, ni mene, nikoga. Apsolutno da, a kamoli decu. Evo čekaj, znam gde su mi. Mogu sad da vam pokažem neke slike, evo zato što imam poseban folder. Ima tu mnogo slika, ne znam kamera šta može da uhvati. Da, jasno se vidi, je li tako? Dobro, ovo se baš ne vidi. I koliko on ima godina? Vidi. Naprimjer, ovo je nacrtao kad je imao možda 6 godina. On sad ima 7 godina. Grb neki. Isto grb. Evo vidim, ne znam da li možete ovo da zoomirate. Eto. Da. Pričat ćemo i o njima. Oni su posebni segment u tvom životu, tvoja porodica. Da. Hoćeš da mi kažeš kada si se prvi put ispovedala? Hoćeš da mi kažeš to? Pa ne. Ne? Ne bi da pričam. A što se to ne priča? Pa znaš šta, mislim, nema potrebe sad da ulazimo toliko dubiozu u svemu tome. Ja sam tebi rekla malo pre na početku razgovora, postoje ljudi... Ja hoću tebe kao vernika da pitam, da li je to bitno? Mislim, da se ispovedate. Da približimo i ljudima to što... Tako je. O čemu ja ti pričam. Tako je. Isto je bitno koliko da se ispovedate, isto je bitno da idete na pričešće, koliko je bitno da se posti, ako pitate mene. A šta kada oni ljudi kažu greh ne ulazi na usta nego iz usta? Jesi čula to 100 puta? To se stavlja pre svega. Jesi čula to? Apsolutno. To bi stavila pre svega. Tako je. Znači, u pravu si. Ali nakon svega toga dolazi i sve ostalo što ide uz našu veru. Ja ne znam, mi imamo naravno u školi i veronauku i sve. Mi nismo u stvari imali, deca sada imaju. Ali ne znam koliko je zaista to deci približeno. Baš kako treba. Jer mislim da se mnoge stvari strašne ne bi dešavale da ljudi su veliki vernici. Prosto ti kad si veliki vernik ne dozvoljava ti ono iznutra da izgovoriš neke pogrdne reči, ružne stvari, da ti pomisliš o nekome nešto loše. Znaš, samo kažeš, ej, mi smo tu da oprostimo. A da li su tebe tako učili tvoji roditelji?
ili si ti osjetila prosto to tako? Pa gledaj, jesu oni mene učili. Jesu mene oni učili, jesu, još od malena, ali sam ja vremenom sebe nadograđivala. Znaš, i uz mnoge životne situacije te nateraju na sve to i kroz mnoge životne situacije, ne samo moje, nego kad gledate šta se ljudima stvarno dešava. I koliko molitve su pomogle mnogim ljudima, kakva su se čuda desila. Pa samo pogledajte priču koja je bila plasirana, priča iz Tumana, kakve se zaista čuda dešavaju. Dovoljno je samo to da vidite. Ništa drugo. Apsolutno ne moram ja da pričam niti bilo ko o tim stvarima. To mislim treba da govoriš ako si već u tome i to je lepo, to nije ništa, Jelena, ružno. Tako je, naravno. Razumeš? Naravno. Prosto Ali znaš kakav smo mi narod, znaš? Jedni odmah će da krenu da pričaju, jao, vidi ova. Onda drugi će da pričaju, ma ajde bre, pustiti bre Boga, bre, idem ja da mi kažu oni šta mene čeka, da mi pogledaju malo u dlan, šta me čeka naredne godine, da mi kažu tamo, znaš, šta ja trebam da radim, šta ne trebam da radim. Zato ti kažem, znaš, podeljene su mišljenja, ali moje mišljenje je samo jedno. I nikada ga niko neće promeniti. Gledaj, podeljene su mišljenja i kada si ti u pitanju. Bože, naravno. I kada sam ja, i to je sasvim i normalno. Tako je. Jelena, koliko je kontradiktorno to što sam naišao, čini mi se, ispravim ako grešim, da si u svojoj mladosti, pa to možemo da stavimo pod to mladost, ludost, išla kod nekoga da ti gleda u karte još nikad u davno. životu. Nisi. Nikad u životu. To je dezinformacija. Znači, totalna dezinformacija. A jel te zanima astrologija? Jel te zanima nešto? Ne. I natalnu kartu nikad nisi čitala? Nikada. Znaš šta, nekako i plašila bi se toga da kao ja sad znam. Da nešto znaš unaprijed. Kao da ne, makar, mislim, pazi, da to nije istina, ne možeš da budeš miran. Zamisli neko ti kaže, ej, slušaj, sledeće nedelje tu nemoj da ideš, to nemoj da radiš, mislim, ne. A i prosto ono što ja u sebi mislim ne podudara mi se sa svemu tim. Jel ti nekad neko rekao još dok si bila devojčurak, bit ćeš ti pevačica? Pa, ne. Je, znaš, uvek tako pevačici, znaš, kao od malena, pa kao bit će ona pevačica. Ne, znaš zašto? Zato što ja sam odrasla u Dimitrovgradu. Pre mene, nemoj da me držiš za reč, mislim da nije bila ni jedna pevačica. I, mislim, davne, 2006. 2007. kad sam ja počela da se bavim pevanjem, stvarno su me svi tada podržali, znaš. I veruj mi, ja sam mislila da ću, eto, pevati ja tu po nekim malim mestima i to je to. Ali da ću ja biti na sceni i deliti mesto sa velikanima naše muzike, naše estrade, sa najvećim imenima. I da ćeš biti deo toga. I da ću biti deo toga, stvarno, ne bi verovala ni u snu. Da, to je lepo. Kako Jelena Kostov podnosi gubitke? Nikako. Teško? Da. Mislim, kako gubitak može se podnosi? Koliko treba da budeš čelik da podneseš bilo kakav gubitak onako hladno? Da li si jedna od onih koja ume da prigrli tugu i da joj kaže dobrodošla? Da je svesna toga? Pa znaš šta? Sve zavisi u kom smeru ide ta tuga, znaš. Ako znaš da će ta tuga brzo proći, onda prigrliš tugu i kažeš ti ćeš još malo da odeš, doći će sreća. I sve to tako, sve se to vrti. Kako beše ono pismo kad je majka poslala sinu? Otvori ga za 5 godina. Šta je pisalo? Bićeš srećan. Otvori ga kada budeš najsrećniji. Pisalo je, ipak ćeš biti nekada tužan. Tako da sve se to vrti. A i mislim, da li je normalno da budemo konstantno srećni i konstantno tužni? Život je sastavljen od lepih i od loših trenutaka, mislim. Tako je. Prosto negde, prosto život je sastavljen od tih lepih i manje lepih trenutaka. Ne samo kod tebe, kod svakog čoveka. U medijima je izašla informacija da si ti izgubila jednu jako dragu osobu, a to je tvoja kuma. Da. To je moja kuma. Iz poštovanja prema njenoj porodici
I prema ćerkici ja stvarno ne želim ništa da pričam o tome. Mnogo mi je teško. To je bila jedna od mojih najboljih drugarica, kuma. Znaš koliko je to prijateljstvo bilo jako i molim te da se zaustavimo na tome. Ali, stvarno te molim. Dobro. Ne želiš ništa važno na tu temu? Ne, apsolutno ne. Bolno ti je? Da. To su jako bolne stvari i stvari koje nikada ne prolaze i nikada neće proći. I postoje te rane koje ne zacele nikada? Ne, to su rane koje nikad ne zacele. To su rane koje vreme jednostavno ne leči. I nikad neće. I svaki put, kad dođu i neki dani i lepi i te rane su tu. Da. A si rekla sve svoje drugarici što si imala? Da. Jesi? Dobro. Ćemo dalje? Da. U jednom trenutku svi mediji su objavili identično istu vest sa istim tekstom, sa različitim fotografijama. Udaje se Jelena Kostov. Ja, kako je to bilo davno. Se sjećaš u stvari nije. Kako da ne? Da. To je bio jedan od lepih tekstova. Baš lepih. Od najlepših. Da. Dobro, bilo je još više lepih. Ne, sad ja izdvajam jedan od. Da. Kada je u pitanju tvoja ljubav, kada je u pitanju tvoj brak, kada je u pitanju, znaš kako u narodu kažu, ko je osvojio njeno srce, šta se smeš? Pa ne, mislim, s osmehom te gledam dok pričaš o tome. Pa jeste, to je lepo. I onda čujem od kolega koji umeju da prokomentarišu, ona ne želi da eksponira svog supruga u javnost. Ovo, ono. Sad ja imam nekog svoje mišljenje, posle toliko intervjua koliko sam uradio, drugi ljudi imaju svoje mišljenja. Kako ti gledaš na to kada kažu tako, a bilo je takvih i tekstova. Pisali su baš ovako kako sam sad citirao. Zamisli ti, Jelena Kostov ne želi javno da eksponira svog muža. Misli koliko je to strašno i koliko je to poražavajuće. Sad misli zašto ona njega krije. A meni je to fascinantno da nakon toliko godina i dalje se provlači isto pitanje. A zašto, znači, Jelena? Ljudi, ja ne znam zašto. Zašto je ljudima toliko zanimljivo taj naš privatni život? Zašto? Zato što postoje ljudi na estradi koji žele svoju oazu mira da sačuvaju daleko od javnog života. To je moja oaza, to je moj pokretač svega. Moj suprug nije deo javnog života. On je neko na koga sam jako ponosna, koga obožavam, koja je moja velika podrška. I on je tu, on je stalno tu za mene. Mi smo od prvog dana napravili dogovor, odnosno to je njegova želja bila i najzahvalnija sam mu na svetu zbog toga, da nikada ne želi da se gura u medije. Šta će njemu to? Prvo što, kažem ti, on nije deo javnog života, on čovjek ima svoj posao. Da ne bavi se javnim poslom. Njemu to ne treba, tako je. Onog trenutka kada vi date na tacni svoj privatni život, nemate prava više da se bunite ni za šta. Ovaj napisao ovo, ovaj napisao ono, pa da zovem kolege. Znaš šta, ne sviđa mi se ovaj tekst. Kako ti se ne sviđa? Pa ti si to sam plasirao. Nema nazad. Nema nazad. To ti je isto, Jelena, kada dođu kod mene u emisiju i napravimo jednu lepu emisiju i ispričamo. Sve? I onda nemoj da se emituje emisija. Kako? I onda kao nemoj da se emituje emisija. Ne. Ali zašto ovo? Zašto ono? Pa je li moralo ovo? Pa ti si govorio o tome, nisam ja. Tako je. Evo ja samo potvrđujem ono što si ti upravo sad to rekla. Tako je. I kažem ti, mislim da nam je to divna i ispravna poruka, odluka, jer kada jednom daš svoj život na tacni, to će se stalno nešto pisati, stalno provlačiti, a mi nemamo potrebe za tim, zaista nemamo potrebe za tim. Niti sam ja imala nekada potrebe da svoju karijeru gradim na kontu toga. Zaista nikada. I veruj mi, i dan danas pričam sa svojim kolegama i koleginicama i svi mi govori istu rečenicu kao svaka ti čast. Nisu tvoje kolege želeli da razumeju to na početku. Oni su mislili da ja
glumim neko ludilo, kao ja njega krijem. Ja njega ne krijem. Ja njega nikada nisam krila nigde. Mi idemo na javne događaje zajedno, ali on ne gura se tu da stane ispred svih medija da daje intervjue. Čemu to? Ja sam ta koja pevam, koja prezentujem sebe, nema potrebe on to da radi. I što dalje od svega toga, to si srećniji. O sreći se ćuti. To si rekla isto uz emisiju. Tako je. Da li te je brak promenio? Pa, nama se ništa nije promenilo veza i brak. Nama je sve ostalo isto. Vi ste bili koliko godina u vezi? Mi smo zajedno skoro 14 godina. Da. Milija će sad 8 godina, znači mi smo, eto, koliko smo bili zajedno u vezi. I verujem da se ništa nije promenilo. I nekako, i dan danas ja osjećam leptiriće u stomaku. Stvarno? Da, da. Zaista je tako. To je baš lepo. Jeste. To je baš lepo. Jeste. I istim žarom i gledam svog supruga i stvarno se super slažemo. Nema prostora i nema mesta za neke nesuglasice kad nekad i ljudi prave neke svađe bespotrebno za nekim glupostima, sitnicama. Je li ima razumevanje u vašem braku? Da li postoji kompromis? Na prvom mestu razumevanje, kompromis i sve ostalo. Apsolutno. Što je jako bitno. Stalno slušam svoje kolege starije koje pričaju o tome i uvek na prvo mesto stavljaju razumevanje. Razumevanje, podrška, kao što ja tražim od njega da bude moja podrška o svemu. Tako si i ti, verovatno. Tako je. Meni je danas izašao spot. Ko je prvi video spot? On. Znači da on da amin. Kad je on rekao ljubavi, fenomenalno je. Slušaj, znači to je to. To je to. Da. On je moj, pored moje rođene sestre, taj kome beskrajno verujem. Znači ako kaže da nešto ne valja, znam da ne valja. Ako kaže da je nešto dobro, znam da je fenomenalno. Da. A je li bilo tih nekih nekada kroz brak tih, kako ti kažem, pa ajde ih stavimo pod krize? Ne. A što znači kriza? Samo da me razumeš. Da li je, ja u to krize, kad stavim, ne mislim krizu na krizu, ono, grubo rečeno. Meni je kriza. Nema dve krize. Ne. Da li postoji nekada nesuglasice? Da li postoji ta neka konstruktivna razmjena mišljenja? Što isto može da bude zdravo. Gledaj, ne može da bude sve savršeno. Pa daj da pričamo bajke, mislim. I to je nerealno da bude sve savršeno. Kažem, naravno da mora da postoji neka nesuglasica koja se rešava, mislim, bez problema razgovorom. Da li se sećaš trenutka kad si, to jest, tebe tvoj suprug verio, je li tako? Da. Na moj rođendan. Na tvoj rođendan? Da. Dobro, to je lepo. Kada si došla kući i rekla, mami i tati, ja se udajem. Ja sam zapravo bila kući u Dimitrovgrad. Dobro. I kad sam se vratila za Beograd, on me tog dana verio. A kad si ti javila mami i tati? I tad sam njima javila. Šta kažu mami? Pa gledaj, ja gledam, mislim, sve one snimke koji su viralni. Mnogo lep sled događaja koji je, razumeš. To je nešto prelepo. Ali prosto ono, naš čerka je. Taj čin kad te neko veri, to mnogi ljudi ne mogu da razumeju. To je za nas žene, Bože, to je bre vasiona. Ja ne mogu da ti opišem taj čin. Ja sad, na primjer, kad gledam neke snimke na Instagramu, gde, na primjer, momak veri neku devojku, ti imaš razne komentare, imaš razna viđenja. Ja naravno počnem da plačem, ali imaš i mnogi ljude koji su u fazonu kao šta ova pada u nesme, znaš. Ja sam od onih koje je naravno to toliko emotivno prihvatila. Znaš da kažem da. I tako to. Tako da, a bre, život je za to. Da se prave ta iznenađenja. Da uživamo u tim divnim, lepim stvarima. Ja mislim da nema ništa lepše pored zdravlja kada ljudi jedni drugi usrećuju. Nevezano za brak, za vezu, za sve to, nego prosto... Da. Na prvo mesto zdravlje. Naravno. Na prvo mesto zdravlje. 100 mesta ispod, pa sve ostalo. Ti i tvoj suprug ste u braku koliko dugo? U braku 8 godina. 8 godina. Da. 8 godina ste u srećnom i lepom braku. Da. Ispunjeno, koliko ti govoriš, ispunjeno ljubavlju i svim tim. Da. Razumevanje i svega. Kruna vaše ljubavi su Milija i Mila. Da. Je li tako? Da. Govorili smo opravo o nekim ružnim tekstovima, pa smo došli do ovih lepih.
I tada su svi mediji objavili da Jelena Kostov postaje majka. Da. Da prosto, i to je jako jedan lep sled. I to sam oplakala sve te nadpise. Ja, da, to su stvarno baš bili lepi naslovi. I onda, znaš, svi ljudi koji su saznali da sam u blagoslovenom stanju, znaš, kad te zovu i onda ja sa svima njima se lepo isplačem i tako. 3 dana sam plakala. Sad će kažemo, žena je samo plakala. 3 dana sam plakala. Da. Ima žena, bre, koje nikad suze nisu pustile. Ima, znam. Dobro, različiti su karakteri. Da. Različiti su karakteri, prosto, i to je negde i normalno. Neko zaista može da bude toliko čvrst i jak da suzdrži svoje emocije. Tako je, da. Htela sam da te pitam, ti si rodila prvo dete u koliko godina? U 33. U 33? Da. Drugo dete? U 39. U 39? Da. Da li znaš zašto te to pitam? Pa mogu da pretpostavim. Zašto? Iz ugla kada smo bili mlađi, kada kažeš da je neko dobio dete u 39. godini, najverovatnije bi komentarisali čuj, kako ova baba rodila u 39. godini. A moram da te ispravim, ne samo to, nego i danas, baveći se ovim poslom, umem da čujem takve komentare. Stvarno? Majke mi. Od nekih zrelih ljudi? Od zrelih ljudi. Zato te i pitam, jer si ti čist primer kako ništa nije kasno. Ne. Ma nikad ni za što nije kasno. Tako je. Pre neki dan u frizerskom salonu sedim sa drugaricom i ona mi priča, kaže, zamisli, kaže, ova drugarica kaže od moje mame, rodila dete u 54. godini, nije znala do 5. meseca da je trudna u 54. godini. 3. dete. Presrećni su. Misli taj dar od Boga. I kaže, evo sad. Pa kaže, oni su se sad vratili u detinjstvo. Kaže, evo ih, kaže, oni su kao 2 tinejdžera. Tako da, veruj mi, kada dobijete dete u tim nekim, pazi, ne mogu da kažem, da su moje pozne godine. Ali nisu ni mlade godine. U tim nekim, kako bi ih nazvali? Pa ne znam da ne shvate ljudi pogrešno sad da ih ja i ti nazivamo. Pa kako su te naše godine, a? Koje su to naše godine? Da se izrazimo. Šta bi rekao? Ajde sad kaži ti da ne budem ja kriva posle. U divnim godinama. Divnim, dobro. Eto, šta? Da. Ali u tim divnim godinama kad dobijete dete... Opasno si ti. U tim divnim godinama kad dobijete dete, veruj mi da se ja osjećam sada mlađe nego u prvoj trudnoći. Mlađe duhom. Kako su ti prošle trudnoće? Divno. Ja sam u prvoj trudnoći pevala do 8. meseca. Joj, i nisam za to. Ne, to ne preporučujem. Pevala sam do 8. meseca jer nisam u tom momentu razmišljala zapravo koliki rizik je pevati na ovolikim štiklama, putovati konstantno i nositi bebu u stomaku. To stvarno, evo, da vratim vreme, nikada to ne bih uradila. Onog trenutka sa Milom, kad sam ostala trudna, ja sam sve nastup otkazala. Sve. Znači, ni jedan jedini nastup nisam odradila kada sam bila trudna drugi put. Jesi stroga majka? Zamisli mene kao strogu majku. Da li možeš da me zamisliš kao strogu majku? Ja ne. Ne. Meni je drugarica jednom rekla, žao mi je što te nekad ne snimim kad se naljutiš na svoju decu. To otprilike izgleda kao da im pevaš neku pesmicu. Sve ti je jasno. Je li to dobro, Jelena? Pa nije. Nije? Nije. A tvoj suprug, da li je strog kao otac? Pazi, Mila je jako mala i njoj je sve dozvoljeno, ona je tatina maza. Milija ima i tekako strahopoštovanje od supruga. Ja jako volim što je to tako. To treba da se ima, kad je muška figura u pitanju, da ti znaš otac je i moram da imam strah da sutradan, ako mu ne daj Bože neka glupost padne na pamet, da bude, šta će reći tata? Veruj mi, deca moraju da imaju strah od roditelja. Ja po prirodi ne umem da budem stroga i ja i kad se naljutim na decu, znači to traje 3 minuta, ja ih posle toga grlim, ljubim i ja, to je sve piši propalo. Kao da se nisam ni naljutila, ali ovo nije to dobro, opet moram da podvučem. U lošem vremenu živimo, kada se loše stvari plasiraju i treba biti strog sa decom. Da deca imaju određenu dozu straha i strahopoštovanja prema roditeljima. Jelena, ako tvoje deca odluče da pođu tvojim stopama,
Da li si ti jedna od onih tvojih koleginice koje kažu da, podržat ću, neka idu i treba, ili bi rekla, boga mi, ja bih ovde povukla ruč? Ja sam malo pre rekla koliko naš posao divan. Stvarno divan. Da. Ali koliko je divan, toliko ima i stresnih situacija, toliko ima... Apsolutno, apsolutno. Ali je greota odvlačiti dete od nečega ako dete zaista to želi. I niko nikada nije uspeo da odvuče svoje dete ako je to dete rešilo da se bavi muzikom. Jelena, nova pesma? Jao da, nova pesma. Danas, baš sam uzbuđena i srećna. Nadam se da ćeš mi biti taličan. I želim. Da, nova pesma posle jako dugo. Baš jako dugo. Ne kažem da je to dobro i pametno što ja radim, ali ja sam se neko povukla i mnoge su mi stvari onako otišle. Pustila sam mnoge stvari da odu od mene. Znaš, i hitove sam pustila da odu od mene koje sam odbila. A koje su to pesme koje si odbila, a postali su veliki hitovi? Pa gledaj, pričala sam s nekim ljudima i svi su mi rekli isto, ne moraš sad da pričaš o tome koje su to pesme. Znaš, te pesme nisu tvoje, ali su mnogo veliki hitovi. A što nećeš to da kažeš? Pa nemam pojma. Možda je i glupo. Iz nekih razloga. Znaš, zato što, na primjer, mnogi pevači misle da su te pesme baš pisane za njih. Za njih. A to nije tako. Pa da ih ti ne iznenadiš sada. To nije tako, znaš. Taj neko je možda nudio nekom drugom tu pesmu, pa je onda taj neko drugi i onda ne bi volila da dovodim neke ljude u neprijatnu situaciju. Bespotrebno je. Znaš, ako su te pesme hitovi, njihovi su hitovi, kaveri koje sam ja bila otpevala davno, pre 7 godina, te pesme su sad hitovi, jer Jelena nije našla vremena da uđe u studio da otpeva. Pa Jelena, dosta kolega negde često ume i da kaže da prokomentariše, pa i publika. Ti vrediš za jednu jako dobru pevačicu i onda kažu, prenosim, šteta je što je se ona povukla. Tako je. Pa ti shvati kako hoćeš. Ali ne, gledaj, ja i dok sam bila aktivna, znaš, ja sam radila pesmu, malo, pa snimim u 3 godine jednu pesmu. A je li mnogo sada, Jelena, je li mnogo sada svega? Jeste. Je li mnogo muzike? Je li mnogo pevača? Previše. Ajde što je mnogo pevača, nego je što je mnogo ljudi koji žele da bude zapravo pevači. A greota je stajati na nečije mesto, možda tog nekog uzeo si mu tu malu slavu koja mu je pripadala, znaš. Ali danas možeš sve kupiti, znaš. I to je tužno. Kako se zove tvoja nova pesma? Ali mnogo mi je drago što su se vratile stare pesme, stari hitovi, što i dalje muzika kojom se ja bavim je tu. Znači sve ostalo dođe, prođe, ali ova vrsta muzike koju mi pevamo i svi mi koji smo se takmičili u Zvezdama Granda, to je tu, to je stalno tu. I zato i mi stalno i radimo. Ja mislim, narodna muzika će uvek biti nešto u što ćemo... Apsolutno, ali isto tako ja mnogo volim sve ove nove pesme koje su izašle sada i stvarno volim. Da, ima jako lepih pesama. Prelepih pesama i ne kažem da bih ja odbila možda i neku pesmu u tom fazonu. Nije mi nuđena nikada, znaš, možda bih i snimila. Ali ja jako volim tu vrstu muzike koje se ja držim. Da. Kako se zove tvoja nova pesma? Kliše. Kliše. Da. Je li u životu bilo toga? Pa ne. Ne? Ne. Tu pesmu sam pre 5 godina kupila. Čoveče, pre 5 godina. I stajala u fioci. Zamisli 5 godina, snimljeno sve u fulu. Znaš, kad sam pozvala, inače pesmu je radio Braja, tekst, muziku aranžman je radio Milan. I znaš kad je dečko, ja ga zovem pre nedelju dana, kaže, snimila sam spot, u šoku. Kaže, ali ja ne znam da li ću ti naći trake, Jelena. I ti znaš kad si ti snimila tu pesmu. Molim te, nalazi trake, meni pesma izlazi za koji dan. Tako da, eto, to sam ja. Ja uzmem pesmu pa je tako čuvam. I ne znam zašto je čuvam i mislim da je sada, pa mislim da je trenutak. A i ljudi će najverovatnije prepoznati da je to dobra pesma. Ja ti želim uspjeha sa tom pesmom. Hvala puno. Imam još jedno pitanje i završit ću emisiju. Kad si tvoja kamera? Dobro. Hoćeš da se obratiš svojim roditeljima, pošto si obećala da ćeš na kraju emisije. Da. Izvoli. Samo da vam kažem da vas volim najviše na svetu. Eto. I taj osmeh koji oni najviše vole.
Jelena, veliko ti hvala što si večeras sedela preko puta mene, što si bila moj gost i mislim da večeras ništa nije bilo kliše ni od mojih pitanja, ni od tvojih odgovora i da smo napravili jednu lepu priču. Hvala ti što si odgovorila na sva moja pitanja i nekako dozvolila da malo sa novinarske strane zagrebem ispod površine i mislim da smo se lepo ispričali. Jesmo. Veliko ti hvala na gostovanju i puno sreće u daljem radu i eto, svi čekamo šta će Jelena novo da uradi. Jel' tako? Hvala ti puno. Stvarno mi je bilo divno. Eto, uspela sam da se ne rasplačem i stvarno mi je onako bilo prijatno, znaš. Baš kao da sedimo u kući i ispijemo kaficu i onako lepo ćaskamo o svemu i o životu i hvala ti što smo pričali o tom i o mom detinjstvu i o svim tim mojim divnim stvarima o kojima nikad nisam pričala. Jelena, hvala ti na gostovanju. Doviđenja. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Hvala Divna Vodi kao prijatelju emisije. Čuli ste priču od Dimitrovgrada do Niša, od Niša do Beograda i tako sve u krug. Ovo je bila priča Jelene Kostov. Hvala na pažnji i doviđenja.